Opa, opa. Pa smo prišli do tistega trenutka, za katerega verjamem, da ste ga vsi, dragi poslušalci in poslušalke, čakali. Nisem več sama v studiu, ampak nas je tako ene par, predvsem pa je z mano en fejs dečko. Jole, dobrodošel na aktualu. Fejs dečko. Dobar dan. Dečko. Dobar dan i vama u studiju i svim slušateljicama i slušateljima. E, Jole, moram ti povedati, da bi verjetno bilo zdaj tako en kup žensk rajš na mojem mestu. Verjamaš? Nisem baš dobro razumio. Da bi bilo veliko deklet radih v tem trenutku tukaj na mojem mestu. A si zdaj zastopil? Pa, ja ću i onda sve pozdraviti. Evo, i nada se da ćemo se negdje uspjeti vidjeti. Verjetno, da so te že vidle. In veš kaj so mi povedale? Dogovor ćemo jednu emisiju da ja radim, a on nek dođu. Okej. Da si ti ba je na odru ena divja zver. Divlja zvijer. Divlja zvijer. Na odru, plešaš, poješ. A to da, to da. Ja, ja ne mogu stati miran, ne mogu biti statičan. I volim dobru energiju. Uh-huh. In neki mi moraš povedat. Ko si na odru, vidiš dol. Uh-huh. Kje so boljši žurerji? Na Hrvaškem, v Sloveniji ali kje drugje? Pa ja imam dobra iskustva i u Hrvatskoj i Sloveniji. I publika koja obično dođe na moj nastup. Ja se trudim da to bude jedan koncert i Tulum. Ja, ampak zdaj si bil tako zelo uvidevan. Kje so boljše? Ženske? Kje bolj Tulumarijo? Hrvaškem ali pri nas? Pa ne mogu. To je uvijek, može se odgovoriti kao floskula, ali ne možeš znati. Biti dobre su i Hrvatice i Slovenke. I onaj ko je vesel čovjek, mislim da je tako i u bilo kojoj, ne samo Hrvatska, Slovenija. Ali, pošto ja imam puno prijateljica i prijatelja iz Slovenije, to su jedni veliki bečari, ne znam kako vi kažete, vole tulumarit. Uh-huh. Vole tulumarit. I evo, viđa in liti, pozdravit ću ekipu koja je bila ovo lito i na Hvaru, i u Zrču, i na Ultri, i tako, sve smo obilazili. To, ja sam mislio da ja, kad idem doma u 7 ujutro, Hoćemo još negdje na after, znači samo Tulum. A što je normalno kad dođu na godišnje? Otkud jemleš uso energijo? Pa da mi upoznate tatu i mamu, onda bi vam bilo sve jasno. I mi smo svi jako malo energični i veseli. I evo, to ti je, mislim da to genetika puno tu mora odraditi. I onda malo i jogging, malo trening, malo i gledat sve pozitivno. Tako, Jole je rekel, da je poln energije zaradi dobrih genov, torej mama in ata sta zaslužna za to, da so žurerji tako dobri na Hrvaškem kot v Sloveniji, ampak je potem izpostavil ene par žurk, ne, kaj si rekel, Rab, Hvar, Zrče. Da, dobra ekipa. I moji bajkeri, naravno, moram njih pozdraviti isto, ali ja mislim da ste isto uvijek dobre volje, evo, mojica. Se trudim. Ja mislim da jesi, evo. Ampak ako veš kaj naprvu, sem... ne znamo se. Še nekaj sem slišala, da po dobri žurki daš pa vedno očala gor. Na očale. Da? Zakaj? Po žurki zakriješ oči. Ne, nemam s tim problema, pa šta? Šta ima veze? Pa i podočnjaci su normalni, jel? Ako nisi spava. Ih ne skriješ. Pa nećemo ih sakrivati, ja i ne sakrivam. I na aktualu z mano še vedno i Jolem. Kada žene tulumare, ne? Jole. Povej mi, ne, a je bila dobra žurka na aktualovom dnevu žena? Ja moram pozdraviti svu publiku koja je bila. Ja sam se ugodno iznenadio. Evo, dobio sam puno komplimenata kako sam napravio taj spoj, jeli, s publikom, ali ja volim to što radim i pjevat i zabavljati ljude. I takva je bila neka pozitivna energija, ne samo kad sam ja bio, nego evo, svi izvođači koji su nastupili, ali sam se iznenadio za sve pjesme, ono, znali su sve pjesme i čak sam ono, kad završi pjesma, sam, ajmo ponoviti refren, ja samo počmen, ono, ko Mižo Kovač, svi nastaje. Da, baš je bilo super, evo, pozdrav svima iz Tivoli. Jole, torej pozdravljam prav vse, ki ste bili na aktualovem dnevu žena, prav da take energije, takega vzdušja, že dolgo nikjer, ne? Tako, je bilo dobar. Bilo odlično. Ja, kažem, iznenadio sam se, sve su pjesme znali, pozitivna energija i Tulum, i što je meni odmah super. Pa Jole, ti si car.
Car, nisam car. Povej mi še neki, rekel si, da si bil poleti na Hvaru, pa v Istri, Zrče, Rap, vse pa vsod, pol si se pa vmes ustavil malo v Splitu, tam je bil Splitski festival, no, to me malo zanima. Splitski festival, dakle, ajmo reći, tradicionalni festival, ne znam, čast je nastupit i tamo sam i počeo sa Dušom papira 98. godine. Onda sam, evo, svake godine sam na Splitskom festivalu, 2 godine sam priskočio, jer ja na festival idem samo ako mislim da imam dobru pjesmu. I evo, ove godine pijanica nisam, nastala jedna dobar spoj, jedna vesela, ne znam, Manu Čao, svega ima tu. I tako dobra ideja bila. I dobra je tema za ovako, ljude uvijek rade, i onda misliš popij jedno, dva pića i onda malo zapiješ, ostaneš, onda naravno zove te žena ako si oženjen, mama ako si momak i onda pijanica nisam, ali pusti me večeras malo da pijem. I dobra tema i dobra, uglavnom pozitiva. A to si iz osebnega življenja črpao? Pa ja sam taj. Ga ruknaš na osake tok? Popiješ kaj? Da, naravno. Kaj boš? Ali jedino ne pijem kad pjevam, ja inače pijem naravno, za ručak obavezno, 2 vina, a na večer ako sjednem, ako imam vremena, onda nije uopće bitno. I jedino pazim da nikad ne vozim kad pjevam. Odlično. Kad pijem, pardon. Kad pijem. Vsi so razumeli. Da, i ne vozim kad pjevam, naravno. Ampak ponavad je ravno vino, ne, ali pa pivo, kar imamo vino rajši. Vino ili vodka. Ali pa vodka, tista, ki spodbudi pol petje. Pre tebi to ni tako. Što da? Da pol še bolj veselo poješ. Koga rukneš? Koliko popijem? Lahko tudi to. Pa ja ako imam vremena, ako se lijepo jede, pa šta je popi bocu vina recimo, ako je duga noć. Ti Ole, hvala, ker si prinesel velik smeha, dobre volje in energije, pa moram vsem povedati, da gre za en tak zelo poseben pogovor. Jole ne razume dobro mene, jaz ne njega, ampak si pomagava z rokami, pa se malo pogledava, mava kakšne prišepetevalce in vse teče kot namazano, je tako? Pa naravno, evo, malo se trudimo, malo gestikuliramo i dobro. Ampak dobar se, mamo. Pa naravno. Še prideš, ne? Bitno da je pozitiva. Tako, pozitivni so tudi vsi tvoji komadi, ob katerih uživamo, plešemo in se zabavamo. Hvala. Zdaj pa ti meni nekaj še zaupaj, oziroma vsem nam. Prebrala sem, da Miroslav Škoro posluša Bob Dylana, Tonči Hulič, Queene pa Beatle. Kaj pa tisto, kar te psede? Ja sam tu dosta širok. Volim i pop i rock glazbu, volim house glazbu i sve, a ja se stvarno mogu zabaviti uz svašta. Evo, najviše volim, kad vozim motore, onda najviše slušam rockiju. Liti volim, obožavam otići na house partije i to nije mi problem ni 500 km napraviti za dobar tulum. Kad sam u restoranu, ako dođu tamburaši, klapa, meni super to dok se mi smijemo, pijemo, jedemo i to volim slušati, tako da ne bi mogao sad izuzet nekoga, ali evo, sviđa mi se zadnjih godina ovo što radi recimo Farel ili tako ta ekipa. Uglavnom volim tu neku plesnu glazbu i da je dobar groove ili dok se vozim ili dok se zabavljam. Poln energije, vedno. A si tudi doma tako energičen, kaj izkuhaš, pospravaš, pomaga ženi kaj izlikat? Pa pomogne nešto, ali ne mogu ja to stići od nje, jel? I ona, ja dok se ustanem, ona je sve obavila. Ali volim, pogotovo sam prije što sam se oženio, živio sam sam 15. godina, tako da sam naučio nešto malo i kuhati i tako. I volim kad dođu moji prijatelji, onda ja volim nešto dat svog malo. Ono, ja govorim, nemoj, ja ću raditi ovo meso ili nešto, onda ja se to malo igram. I uglavnom volim kuhinju i volim jest, naravno. Kot vsi. Kot svi. Zdaj bova počas zaključila in zaključila bova tam, kjer sva začela. Rekla sem, da sem slišala, da si en tak party animal, da rad žuraš, da si poln energije in ja, res je, lahko rečem ob koncu, da si manj čudovit dečko. Pa energije ima, ne, kažem, ne znam to, genetika ili nešto, uglavnom i sa svi partije, bio sam na Ultri ove godine, doslovno sam zadnji izašao s Poljuda i subotu i nedlju, pa smo selili onda na Hvar, na Ultru. Volim ostati do kasno, ali ja se ne ustajem ujutro, to je razlika. Nije isto
banči ti leću u 3-4 ujutro, onome ko radi u 6-7, uh-huh. ili meni, ja sam mogu ustaju u 9 i u 10, 11, ali zato ja vikendom, jer kad se normalni ljudi već naspavaju, ja još pjevam. I te mu se reče dobra zabava. Pošteni ljudje hodijo zjutraj domov. Jole, vse dobro te želim. Hvala, ker si prišel. Pridi večkrat, ker mi te vrtimo. Kar v eno lahko rečem. Hvala. Pa hvala vama što ste me ovako dočekali. Evo, i ovako veseli, pozitivni. I pozdravit ću puno slušatelje, slušateljice. Evo, nadam se da uživate. Biće još dobri pjesama i evo, ja ću se potruditi i vidimo se. Se vidimo na kašnem dobrom koncertu. Pa srećno poti i hvala ker si prišao. Hvala vama.